Samo kratko je poručila pop diva Jelena Karleuša, ostala je bez najveće podrške u životu majke divne Karleuše koja je preminula od raka 3. marta 2019. Bol zbog gubitka nije spasla ni danas, a na ovaj dan Jelena se posebno prisetila majke jer bi danas napunila 65 godina. Njih dve su bile veoma vezane jedan za drugu, čemu je pevačica često pričala i pisala. Na ovaj važan dan Karleuša objavila niz fotografija divne Karleuše i kratko napisala: "Srećan rođendan, mama", napisala je Jelena sa tri tačke na kraju.